Mi smo u ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Moj sagovornik ovog jutra, predsjednik komore, dr. Dragan Kostić. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro, dobro jutro. Operativni tim Privredne komore Srbije biće uskoro formiran. To je najavljeno nedavno na sastanku koji je održan sa predstavnicima komore i ministarstva privrede. Ono što je važno jeste da će se u mnogome pomoći da se privrednici povežu sa državom. Evo da čujemo šta je to prethodilo zapravo osnivanju ovog tima i šta je ono što će se raditi u narednom periodu. Pa dobro, pošto je nova vlada formirana, onda je već počelo i da se radi. Jako je dobro da je Privredna komora Srbije, a mi kako s njima imamo ugovor o saradnji, da se uključimo u sve ove stvari koje se sada dešavaju. Dosta je važno da je napravljen operativni tim koji će verovatno da bude posvećen veoma cirkularnoj ekonomiji i posvećen regulisanju svih ovih stvari životne sredine, ali sada na jedan ekonomski način, korišćenje otpada u energetske svrhe i sve ono što može s njim da se radi. To je dosta dobro, zato što je u svetu to sada trend. Zelena ekonomija postaje veoma važna. Mi smo isto u Pirotu uključeni u zelenu ekonomiju sa projektom grada Pirota, intermodalni terminal u slobodnoj zoni Pirot, i to je isto jedan zeleni projekat zato što on će omogućiti da se robe voze na struju putem železnice, a ne na fosilna goriva putem kamiona. Šta sve podrazumeva zelena ekonomija? Da li ste dobar uvod? Da li smo u poslednje vreme smanjili broj štampanih papira, uglavnom sad ide preko mailova? Šta sve podrazumeva ta zelena ekonomija? Cirkularna ekonomija u suštini predstavlja da ono što se stvara kao otpad ponovo se vrati u tokove ekonomije. Znači, odvajanje otpada i korišćenje onih koji mogu ponovo da budu repromaterijal za ili poluproizvod za neke druge proizvode. To je jako razvijeno u svetu, kod nas tek nastupa i jako je dobro da je formiran tim koji će da napravi agendu i ceo program kako to treba da bude i urađeno. Privredna komora Srbije od 2007. godine dodeljuje nagrade za društveno odgovorno poslovanje, Đorđe Vajfert, raspisan je konkurs, da čujemo nešto malo više o ovom konkursu i da li u Pirotu imamo društveno odgovorne kompanije? Pa svakako da imamo, mislim i to, ja mislim one koji zaslužuju da dobiju ovu nagradu. Pretpostavljam da će ih neko kandidovati i da će na konkursu da se pojavi neko iz Pirota. Vajfertovu nagradu već godinama organizuje Privredna komora Pirota za društveno odgovorne kompanije, Privredna komora Srbije, normalno, za društveno odgovorne kompanije i to je nešto što uz još jednu samo takvu akciju u Srbiji jako važno da oni koji se daju zajednici da budu za to i nagrađeni na neki način, da im se to prizna. Šta sve podrazumeva društveno odgovorno poslovanje? Pa društveno odgovorno poslovanje podrazumeva ne samo davanje novca, nego i organizaciju nekih stvari koje postaju održive. Znači, akcije koje će omogućiti da neku održivost u smislu odgovora privrednog društva na potrebe šire zajednice. Tako da postoje različiti projekti, dosta je važno da ti projekti budu dugoročni i da daju dugoročnu dobrobit zajednici. Predstavnici Privredne komore Pirot učestvovali su nedavno na jednoj diskusiji koja je održana u gradskoj upravi u Pirotu, inkluzija Roma i drugih manjinskih grupa, saradnja sa GIZ-om, veoma važna. Privredna komora Pirot sarađuje sa brojnim institucijama. Evo da se osvrnemo malo i na to koliko je važno da se upoznamo sa time koliko privrednici, preduzetnici imaju zapravo potrebe da zaposle manjinske grupe i Rome. Pa u svakom slučaju GIZ je podržao taj projekat, grad Pirot je organizovao sastanak, mi smo uključeni kao okružna privredna komora i to je dosta važno da se oni kojima treba posao obuče i da dobiju mogućnost da iz ovog programa i dobiju novac. Bilo je veliko interesovanje za to, kako oni koji će dati posao, tako i oni koji će biti uključeni, a kao i oni koji će dobiti posao. Evo, mi danas baš u komori ćemo imati jedan sastanak, jednu prezentaciju kompanije koja želi zajedno s nama da organizuje obuku za varioce.
Pokazalo se da je u Srbiji ima veoma malo kvalitetnih varioca atestiranih koji znaju da rade posao. Mi ćemo s njima zajedno organizovati i obavestiti normalno sve zainteresovane. Organizovat ćemo obuku koja će se u Pirotu dešavati i koja će imati i svoj praktični deo, a i teorijski ovde u komori, i da bismo povećali broj atestiranih varioca koji su izuzetno potrebni. Sve ćemo obavestiti o tome, tako da i mi dajemo, evo, na neki način mali doprinos tome da se neke veštine, neka znanja normalno sertifikovana pruže onima koji žele da rade. Upravo ste dali dobar uvod za dualno obrazovanje koje je sve popularnije prethodnih godina i u Pirotu. Koja je neka vaša ocena tog dualnog obrazovanja s obzirom da ste vi čovek iz sfere ekonomije? Pa to je krenulo sada, evo, druga godina kako se to dešava normalno. Eto, skoro u tehničkoj školi jedna mašina došla koja će omogućiti dualno obrazovanje, to je CNN mašina koja će omogućiti da se tu obuče oni koji će posle toga da se bave u privredi, zaista potrebni su takvi alatničari koji rade taj posao. Tako da mi jesmo uključeni isto, evo, kao vidite, kao i ovaj program što jeste, a uključeni smo u dualno obrazovanje jer smo bili deo tima koji je to počeo da radi prošle godine. Što je ono što komoru očekuje do kraja godine? Da li će biti nekih seminara, nešto što će online biti održano? Znamo da bi održano onaj seminar, konferencija zapravo Barcelona. Šta je ono što vas očekuje? Pa evo, očekuje nas sada u decembru, 5. decembra ćemo imati dve naučne konferencije, jedna je o IT tehnologijama, druga je tradicionalna naša regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Već je stiglo za tu našu konferenciju 56 naučnih radova, tako da evo, pokazuje se da to što smo počeli pre 4 godine, ovo će biti četvrta, znači, konferencija daje rezultate, to je međunarodna konferencija, imamo 6 država koje učestvuje, recenzenti su nam iz različitih država, jedan drugome gledaju radove, tako da očekujem da će to biti normalno webinar, seminar, možda mali broj onih koji po svim pravilima će doći, ali u svakom slučaju bit će webinar i vidit ćemo šta su to za ove trenutke kada je COVID utiče na ekonomiju, šta su naučni radnici predvideli da bi bilo dobro da se uradi i u regionalnom razvoju i u prekograničnoj saradnji. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i svakako nastavljamo da pratimo rad Privredne komore Pirot. Hvala vam.